Idem se kupat. Gol kod majke rođen. Idem se kupat, gol kod majke rođen. Odi. Gol. Imaš dubine, Pivo piti, da daj, da mu treba. Daj pivo, da se piti. Evo nas u pravoj oazi, prava oaza u sreću džungle. Evo vidite džungla oko nas. Malo je zima, malo je hladna voda u ovoj oazi, ali treba se od nas prijatelju. Ajde. Opet pivo je. Ne znam što je bolje, pivo ili voda. Daj pauziraj pa ponovno. Odi poslušaj. Evo, u sred džungle. Šta je bolje, pivo ili voda? Ne znam. Jelen. Daj reklama. Daj da vidimo reklamu. Da vidimo reklamu Jelena. Jelenko. Jelenko se pije u džungli. Evo, Starkić. Evo, samo drži malo, snimaj se. Evo gore.
Evo, da ih snimim gore kako pentra. Kako se pati, da je pentra se pati. Vidio! Evo ga, dobro, sad. To! Samo kod nas! Samo pazite! Ideš moći skupo, Da moći skupo,